Dobrodošli kod mene u kuhinju i na kanal Šerpica. Danas mesim krofne, ali bez prženja u dubokom ulju, već ću ih peći u rerni. Vidjet ćete koliko su fine, mekane i ja jedva čekam da ih probate. Ovde sam stavila pola kocke kvasca, to je nekih 30 grama, izmrvit ću i dodat ću 1 čašu mleka, to je 200 ml i odmah tu dodajem vanilin šećer, 2 kesice, može i aroma od vanile i potom 50 grama običnog šećera. Odmah tu idu i 2 jajeta. Sad ću ja to ovako malo da izmućkam, da se to sve izmeša, da se kvasac rastopi. Pa dodajem 50 ml ulja, može i rastopljen maslac, isto je jako fino. Ovde može korica limuna ili pomoranđe, ako volite tu aromu. Sada dodajemo brašno. Brašna potrošim uglavnom oko 500 do 600 grama. Sad nije uvijek isto, ali otprilike ćete vidjeti kako testo na kraju treba da bude. Kad sam dodala brašno, dodajem i pola kašičice soli. Varjačom ga dobro izlupajte da se stvore balončići. Sada na kraju dodajem po manje brašna i onda ću ovako rukom to sve da pokupim i da osjetim koliko je još potrebno brašna. Ovo nikako ne možete osjetiti varjačom, tako da je najbolje da završite rukom. Ovako izgleda. Ostavljam na toplom mestu pola sata do sat vremena, zavisi znači koliko vam je toplo mesto. Prekriću krpom. Kada je testo nadošlo, premesite ga. Većom čašom ili modlom za krofne vadite ovako kolutove. I ovo ćemo premjesiti i isto iskoristiti. Na sredinu napravimo ovako prstima rupu, potom stavite kašičicu džema ili može biti neki drugi fil kao što je Nutella, fil od voća i potom uzimam malo vode na četkicu, možete ovo i prstima i okolo samo ove krajeve pokvasite. Ovako vam je sigurnije da će se fino zalepiti i da se tokom pečenja neće odlepiti. Preklapam drugim delom testa i ovako prstima dobro prilepite. Odmah dok nije počelo da raste stavite na tepsiju jer kasnije će vam biti mnogo teže da prebacite. Ovo možete ovako malo samo rukama popraviti, ali šta ja radim da bi krofna izgledala mnogo lepše? Uzimam opet ovaj isti kalup, toliko je dovoljno da ponovo ovako isečemo ove krajeve, jer kad smo prstima pritiskali, testo se raširilo, taman da je opet ovaj kalup isti dovoljan da iseče testo. I evo vidite kako to izgleda. Sada ću umutiti jedno cijelo jaje. Ovako premazane neka odstoje 15-20 minuta, može i pola sata i onda stavite u zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peku. Ostatke testa ću premesiti i isto napraviti, ali sa Nutellom. Pošto je ovo drugi put da smo premesili ovo testo, ono je malo sada čvršće, tako da ću ja ostaviti sada na radnoj površini malo samo da stoji jedno 5 minuta da bi mogla lakše da razvučem.
I dok čekam da testo naraste, ću tamo da iskoristim priliku da vam predstavim moju novu knjigu, to jest prvu knjigu, ali nadam se ne i poslednju. Ovako je crvene boje, ovde vidite moju sličicu i naziv knjige je Šerpicine slatke čaroli. Meni veoma simpatičan naziv, to znači slatki recepti, ima ih dosta i jako su čitljivi i tu imate i svaki recept ima i sliku u dnu, na neki čak i prepisujete recepte, tako da ovo vam je super. Mislim da je cena onako baš i pristupačna za sve, 300 dinara je i možete da pronađete ovo na svim kioscima do daljnjeg, naravno redovno svaki dan, dok se naravno ne rasproda, pa pošto je tiraž 8000, nadam se da će to ići dobro i da ćemo napraviti još ovakvih, a i naravno nekih drugih serija raznih recepata, slanih, možda postnih, vidjet ćemo, salata, vidjet ćemo. Uglavnom ja ću vas o svemu tome obaveštavati i javite mi se da li ste nabavili knjigu. Krofne se peku uglavnom 25 minuta, znači na 180 stepeni 25 minuta. Ona tamo jedna je zinula, iscurio je džem, verovatno nisam dobro nakvasila. I sada još samo uvaljati u prah šećer. Na svaku možete još malo staviti džema. Još su vruće, ali ja moram odmah da vam pokažem koliko su one fine i mekane. Pogledajte, divota. A iznutra? Divno. Ne moram ništa da vam pričam, već i sami vidite koliko je testo nežno, žuto, od jaja naravno. Vidite. Original ukus krofni. Krofne su odlične, jedva čekam da ih probate. Svakako mi ostavite dole u komentaru sada utiske na